brate, samo stani leti. Ne, neće stane koji će stane. Te koliko se odrazi, tako će pati. Ajde, nemoj, sad ću s jedan plus ti pričaš pa da. Dobro, nešto pričam na nešto. U kameru, ajde. Mario, marche, descends. Oui, je vais vous suivre, je crois. Parce que moi, j'ai pas. Abdil, je crois que Dao, le mec, drži il se, veut. molim te, nek se ne mogu. Koje ne možeš, brate. Će preživi koliko toga. Mogu ga uhvatim s ovo sunce. Gaži ugao, da. Ne odraz! Ajde, ajde, pusti se, ajde. Ili će preživiš ili će pogineš, ajde. Bravo, bravo. Preživa. Preživa. Čuti, promaši stenu. Znaš li koliko promaši stenu? Preživjeli skote! Da, ali sa mali odraz, da je dao veći odraz kraj. Bravo, kralju! Živi si! Dobro, ajde umri već jednom, brate, ko će vraćati? Ajde, tebe se, ja sam svi dugo. Snimanje kod ljubav. Prego da radi lazi, ti skoču, slučaj jutro. Dobro, duvaj ga! Nemoj niko ne govori, ti skoču, znam da niko ne kaže. On je kao to, ja sam to njegova Mogu horizonta. kaže, neka imaju karakter u životu. Neka skoče. Snimaj, snimaj.